Moramo malo da obrinemo ove showbiz teme, elitne teme i svašta nešto sa našom vecom. Ti si nekako uvijek iskrena i uvijek kažeš svoj stav i svoje mišljenje. Zanima me, tvoje viđenje stvari, dakle, ajmo da krenemo od elite. Dakle, šta se ovo dešava sa Matorom, sa Anitom, Ša opet nema neke sreće u ljubavi, nešto, opet pravi neke komplikacije. Dakle, tvoje mišljenje o svemu tome, pratila si? Ma, koliko stižem sad od posla da pratim, ja sam se malo distancirala, ali njih znam ga dugo godina. I nešto sam primetila, da oni neumitno počinju jedno na drugu da liče. Sad više nije samo Miljana Kulić sa određenim simptomima, sad je postojao i Ša i Matora, oni su počeli da liče, oni će postati, hteli ne hteli, neka duhovna braća i sestre, prosto slične sudbine preživljavaju i isto reaguju. Matora, ajmo po redu. Matora uvek traži mnogo bolje ribe nego što bi u stvari trebala. Da nađe neku malo manje lepu ili zgodnu, dobro, ali polazi za rukom. Više sreće. Da. Međutim, Matora Miki kad fiksira, ona ja mislim da bi se, ona bi muvala i misicu sveta, razumeš? Nju to ne interesuje, da li nije, da li bi bili par, da li možeš da odgovori. Matora, gine za ljubav i tako dalje. Mislim da je pogrešan izbor partnerke i to je problem najveći kod Matore. Zaista pogrešan. Sad, krenula sam od tog fizičkog izgleda, ali celoj toj generaciji vidim da je taj fizički izgled broj jedan. Prioritet, razumeš, pa sve ostalo. A onda tu gde je prioritet samo fizika, onda tu hemije teško da ima, to se evo dokazalo sa ovom Anitom. Da. Razumeš, treba i jedno i treba i drugo, ukršteni su tu interesi, potrebne su za vezu, Matoru da bi ja tu živjela, imala neku životnu priču, razumeš, pa se eto, ajde da probamo malo da ljubavišemo, spustila negde gard po pitanju nje, a ova mala, ne znam. Što bi naš narod rekao, za te zmičike, razumeš, nije ona zmija, nije ona još namazana, ograničena je prilično, ali je ono malo zmiče kamenjarče. Zmiče kamenjarče. Dobro. Znači, misliš da se Anđelo opasno upetljao? Ma ne, Anđelo zna šta radi, bre, pa Anđelo, joj. Znači, on namazan. Pa Anđelo igra reality, jer ja sam znala prvi put kad se taj momak pojavio na javnoj sceni, da taj neće sebi da dopusti niti blamove, niti skandale, javne seksove i to, ma kaki, dečko, nije sve priča. Ali mi je interesantno da se iznova i iznova javljaju neke nove pacijentkinje koje misle da će baš one da budu te sa kojima će onda promeni tok ili ponašanje, da ga osvoje, da ga raznesu. Kad nije uspela Dalila, razumeš, nema veze u kakvim smo nas dve odnosima, ali ona je maher da zavede i neoborivu tvrđavu. Znači, kad to nije odradila Dalila, sve druge nemaju šanse. Nemaju šanse, da. A čekaj, a recimo, molim te ovako, ko ti je interesantan iz zadruge? Ko tebi... Milana Kačevenda. Kačevenda, jel da? Sad ću reći iz kog ugla. Ja sad gledam iz ugla reality učesnika, igrača, gledam po afinitetu, po temama. Drugo, i ono malo kad gledam, slušam kad žena ustane i objasni. Znači, potpuno realno, ume da poređe stvari, ume da bude i nepristrasna, što je jako bitno u realitiju. Ima iskustva, ima, ona tu kaže dosta je pričala, ne, nije, ona pola nije ispričala. I ne treba da priča, jer ako dokaže, tu će tek da me kupi. Ako ne ispriča mnoge priče, ja sam bila 3,5 godine, pa nisam 5% ispričala o svom životu. I što kažu moji zemunci, zato te volim i zato si naš pravi ženski mangup. Ona će biti ženski mangup i dokazati da je živala sa dobrim čovekom i sa mangupom i da je ona samim tim naučila neke kodekse. Razumeš samo ako o svom životu i neke stvari koje su pikantne, razumeš, naročito kod Slavnića i kod ove Ane, ako ipak negde sačuva za sebe ili za njih da ostane tu zatvoreno. Ali zašto kažu već su mnogi? Mnogi kažu da je Kačevenda iskoristila Anu Ćurčić. Ma dobro, znači da nisu bile dobre prijateljice, ali Kačevenda, kada je pravi prijatelj ili neko njen, ma kaki, ne bi te izdala do sad, i mi je ulila to poverenje i zato mi je ono broj jedan. I jedino što je usamljena tamo, ona nema s kim da zavrti priče. Ja vidim koliko ona hendla pa se spusti na ovaj nivo priče ili teme. Kad kažem nivo, mislim teme, interesovanja. Kažem, da mi je neko rekao šta ću sve u realitiju i da čujem o sebi. Nikad me niko nije lagao i iznosio laži o meni ko u realitiju. Tako i ona, znaš, ono, kao ajde čujem šta sam sad radila, znaš.
I sve tu ume da bude simpa do nekih ne simpa ove situacije, tako i ona. A kako komentariš, izvini ovo, da na neki način gledano su glavni zavodnici u eliti Janjuš, Bebica, Ša, Matora, sve se nešto vrti oko njih? Pa zato što nema oko koga. Aha. Ovi su svi mrtve plovke ili reality fikusi, kako ih ja zovem. Čisto da ih imamo onako za scenografiju, tu su za stolom i tako dalje. Ne znam se nametno, nemaju ljudi karizmu. Sve tu izgleda lagano, znaš, kad si s ove strane ekrana. A onda kad uđeš unutra, oj, kad krene vrteška, pa to dole nisu krokodili. Krokodili su male bebe, bre, unutra su ljudi. Znaš, zverinjak. Zverinjak. Ja ih gledam jednom, baš prošla sezona, neko popodne, ne znam šta mi bio, uključio televiziju i rekao, ajde, ja nikad preko dana to ne gledam. Kad sam ih videla, oni su šetali, Ivan Marinković, Janjuš, nemam pojma, pazi, sve babaroge, mislim, u psihološkom smislu za reality. Da, da. I ne znam još ko je tu bio, njih, glavno jedna četvorica. I vidiš ono, ruke u džepovi, šetaju se, rekao, brate, mili, ovo mi deluje takav zverinjak, samo čekaju nešto ono da se otvori od gore, da upadne neko i da ga rasrgnu u sekundi. Da, da. Tako da, nema toga, znaš, nema tog zverinjaka, ovaj Janjuš mučenik se, da ti kažem, on se trudi nešto da bude zabavan, ali mu je humor nekako labav, razumeš, jednostavno nema tu harizmu, razumeš. Hoćeš da kažeš da nije bilo Uroša u Zadruzi, on ne bi izbio prvi plan na neki način, te njihove zafrkancije i to. Urke je moje otkrovenje, Urke je... Kaka, porede ga kao muška Miljana Kulić, a ne, mali je, toliko svoj i toliko ne može da se poredi ni sa kim i mnogo mi je sladak i on je sam tako, razumeš, ma sam mi je sladak, ne znam, meni je on dobro pretera kao svako od nas, mislim, gde su granice, nikad bi znali ne bi preterivali, mislim, da znamo gde su granice, ali je takav slatkiš, mislim, mnogo mi je simpa, volim što je stalno tako i nasmejan i ovo ono i što traži, ono iskreno traži tu ljubav koja mu fali, te neki zagrlje i to. A Janjuš ko truntovi, znaš, onako, ko drvo srče. I da nije mali, da ne vodi tu neku priču sa tim svojim nekim specifičnim pitanjima i potezima, kako Janjuš bi bio drvoseča koji spava, razumeš? Aha. Klasiča drvoseča. Ovo isto smotana vreća, ova Aneli. Da li je došla, da li je pošla, da li... Ne zna šta će, kako hoće, samo zna da hoće da bude na televiziji. To znaju. I to je tužna slika, razumeš, što više od pola njih samo znaju da hoće da budu na televiziji. Da. Kapiraš? Da. Jedino Matora, Ša, Miljana, Boga mi navuče si Bebica, shvataju da ne mogu bez realitija, jer je to u njihovom životu i koncepciji najjeftiniji posao, a najbolji. Da. Ne znojiš se, ne tovariš, ne voziš ko Bebice, treba da vozi mi giture po do Istanbula, do Italije i tako dalje. Znači, nema mučenja. Miljana izađe napolje, ona stalno nešto kao treba da otvori salon i tako dalje. Ona stalno po poker igra tamo na kocku kao brže će da napravi pare. Zamena kompenzacija u prevodu za reality. Neće, maco. Niko se nije obogatio od kocke. Niko. Dalje, Matora imala taj kafić, kad je videla treba to Miki svaki dan, pa da pišeš, pa nabavka, pa ljudi, pa da vuče Mato one pa ček, gajbice. Zar je to nije bilo lakše nego da prolazi ovaj pakao koji prolazi trenutno pa u ljubavnom smislu? Pa vidiš da njoj nije. Vidiš da njoj nije. E, tome ja pričam, o toj lenjosti. Da li malo glume oni? Malo više da... Dobre, oni su lenji, bre, čuješ da ti ja pričam, oni su lenštine, bre. Naravno, da. Oni su lenštine, neće Matora da radi sa kafićem, ona je izmislila, ona je pukla i to što je zaradila. Shvati i to, samo da osmisli dobru ideju, udaje se za ovu ribu, odlaze u Crnu Goru, odlaze sve, samo da naprave priču da bi mogla da prezimi i sledeću sezonu. To su lenštine, Matora, ja tebi da kažem. No dobro, i Anita joj je navodno mnogo novca potrošila. Zarađenog. Pa to ti kažem. Znači, to ti kažem. Eto, da bi ušla u elitu, ona je potrošila mnogo, mnogo novca. Razumeš? I nema tu. To je samo 2+2=4. Razumeš? Mislim, nema od toga ništa. Ko će tu izaći elitan ili normalan ili onako da kažeš da je uspeo nešto, eto da brzo zadrži i naći će sutra posao. Bebica će uvijek da nađe posao i kad izađe, on je izuzetan čovek i fair play kada su poslovi u pitanju i kada je ta vožnja u pitanju, znam provereno. On će imati posla, Kačavenda će se tek otvoriti putevi.
moram da spremim ja, nije, hoću ja koje ja hoću, ne koje mi nametnuje, znaš, datume, znaš, mene pitaju za popularno, hoću ja za ono u koje ja verujem da mogu nešto da naprave. Jasno. I sad više nije bitno ko će pobediti, to je tako, nema što. Ali je jako bitno šta ću raditi i ono dan posle. Jasno, da. Jako je bitno i koga ćemo i dalje, pošto će ovaj oblik reality uvenuti, mislim da će biti novih nekih varijanti, novih oblika, jer narod voli reality. Jeste. A reci mi, Milan Milošević, kako komentariš to što se vratio nazad u reality da bude voditelj, da li ti je njegov povratak interesantan, da li je još, da kažemo, bolji nego što je bio ili tvoje viđenje? Ne, Miki, Milan. Milan je malo poleteo, znaš, mislio je u jednom momentu da će on malo bolje proći i da će neko, ne znam samo ko, mislim, kad samo Pink radi i reality, da će mu dati ili bolje uslove ili izvući od Pinka ono što je evidentno, vidiš, i da je Dušica tražila. Sad oni najbolje znaju njihovu poslovnu politiku i šta je to što je on tražio, pa je nezadovoljan. To neko povišicu i tako dalje, ili da li je samo povišica ili ovo što priča sad Dušica, nije ni bitno. U svakom slučaju otišao je, bio je onako samouveren, razumeš, ne, ako i ne bude, neću radim, neću ovo ono. Međutim, prošli su meseci. Dobio on dobre, čujem nedavno, i dobre ponude i dobru cifru i da radi i sve to stoji. Međutim, ne može mi on bez Pinka, znaš, ne može. Milan je stvorio Pink, on voli Pink, daleko od toga, on je samo kao jedno dete se onako nadurio i otišao. E sada, ispeglalo se to kako su se dogovorili, dogovorili su se, opet njihova stvar. Ovo je bitno da se vratio, jednostavno reality ne može bez njega, evidentno, on je ostavio, napravio svoj pečat. I dobro pliva i ne treba da preteruje, dobro je što su izmešali ovako malo Šopićka, malo Tanasijević, ja bih volila neke druge face još da se tu ubace, da bude osveženje, ali dobro, ajde vidjet ćemo, možda se promeni, bit će velikih promjena i tamo. A da li je Dušica napravila grešku što je otišla sa Pinka? Ma neki je otišla, po meni jeste napravila, ali otkud znamo šta će ona uopšte i raditi tamo. Ako je dobila dobar posao, da ona može da izbaci i da odradi svoju kreativnost, da organizuje, da to što ona i voli, što jeste, zašto je visprena, zašto ne. Ali ako ne, ako je otišla samo zbog te veće osnovice da plate, da može da uzme kredit i tako dalje, ako su to razlozi, to što ona pobrela, onda mislim da je to glupost, znaš. Mislim, da ti kažem, ima tu i povređenosti, mnogo je mojih kolega i tvojih kolega, razumeš, jako, jako povređeno pojavljivanjem ovih bahatih, instant iz realitija voditelja, razumeš, koji nikako da shvate da moraju malo i da uozbilje stvari, da postoji ozbiljan deo gledalca koji ne vole to bahaćenje i tako dalje. I da treba, da je program jedino dobar ako ga gledaju od 7 do 77, kao što je ranije bivao reality. Tako da moraju malo da se spuste, znaš. I to će morati jednostavno, ako ne, gazde će biti primorane da ih menjaju, da menjaju drugima. I zato kažem, biće ovde i u... Biće svega i svačem. Reci što molim te i ovo. Šta se desilo na kraju? Imala si sukob sa Jovanom Jeremić, je li tako neki? Nemam ja sukob. Ja imam, ja pričam, ona sluša, čita i nervira se. Aha, a šta je bilo zapravo? Bila su najavljene neke tužbe? Joj, dube, to pričam. Ko bi najavio tužbu? Ja bih baš volila da me tuži. Ja bih stvarno volila da me tuši. Ja bih volila da vidim kako će da obrazloži, pošto ima jedan zakon, naročito kada je iznošenje svojih mišljenja u javnosti. Ja sam upoznata, ona evidentno, iako je pravnica, nije upoznata. Koje su to i ne samo novine, nego ja imam pravo, kao prvo, da iznesem moje mišljenja, jer sam javna ličnost, u javnoj ličnosti koja se non-stop eksponira i naročito još iritantno deluje. Ja imam pravo da komentarišem, kao i svako drugi, tako da ne može to, to je pada tužba, pa makar joj ja rekla, kao što je meni rekla Nadica Marjanović, i da sam prevarant, i da sam ovo, ono, ja ponesem tužbu, naravno, sud mi je dao, eno, imam presudu, čuvam, zato kažem, znam kakav je sud. Kaže, svako ima pravo da iznese mišljenje, vi ste javna ličnost, svoju ste život stavili na tacnu, ljudima ima pravo da kaže svoje mišljenje, da njoj deluje to prevarant. Eto. Da. Tako da, ja nju ne vređam, mislim, jer ja nju kritikujem, još uvek je, kroz ironiju, sarkazam i podsmeh, generalno, kritikujem sve ovo što radi i gde se izleće sa njenim biserima, mislim, strašno, i preteruje malo.
Ja ne znam, to je toliko, a da, kad je rekla biser, ne, mislim, javili su mi, nisam ja to ni gledala, moram da vratim da vidim to, valjda dobro. Su neka subota jutro, da li je to sad bilo ili kad, valjda su bile neke moje kolege iz Astro Sveta ili je to bilo prošle subote, ne sjećam se. Aha. I ovaj, pošto sam ja najavila, kad sam dala jedan intervju za onaj showbiz i rekla da ono, ako ovako nastavi, ako se ne sredi, završit ću u godini devetke kad je sudbinska godina na psihijatriji. Da bi ona, i najavila sam, rekao, a ovih dana ću, kažem, šta u sudbinski očekuje Jovanu Jeremiću u 2024. E, tu je poludela. Šta ko, i ona u studiju kaže, ko, kako su mi rekli, kao šta ko ima da najavljuje meni i da meni radi tumačenje ako ja ne dam dozvolu. Pa čekaj, šta radimo sve ove godine, majke ti? A što zoveš ljude u goste, nego baš to, šta će biti, kako će biti, kakve su zvezde, kakvi su brojevi, o čemu priča? Ona je toliko kontradiktorna, ona više ne zna gde udara. I ona može, kaže, ja to mogu da tužim, naročito ako ja mislim da je to zlonamerno i tako dalje. Pa znaš šta, ona je to sad umislila da će da se napravi specijalni sud za nju i za njene hirove i specijalni sudija i da kaže, no Vesna, bezobrazna si, nemoj joku da nam diraš, to njoj ne odgovara da zoveš baba Joka, a poslala je baba, evo sa dečkom, im dobila i unuče i tako da, i unuče i čerku može da šeta baka Joka. I sad ona kao, kako može, razumeš, da neko radi moje tumačenje. Majke ti, pa prvo se predstavlja već i kakaka i da je vidovita i da je naučila astrologiju, pa kako ona priča o tom? Pa kako dovodi ljude non stop? Da, da. Tako da nemoj da me vuče za jezik, mogu da napravim baš onako karambol, da ja nešto zakonski kažem, pa će ostati bez najgledanijih gostiju, a onda share ode na 15. Tako da bolje da me načičkam.